A zbog čega država već mesecima ne reaguje na medijski linč protiv određenih medija, nevladinih organizacija koji se sprovodi u drugim medijima gde se oni praktično optužuju da su izdajnici, stavljaju im se meta na čelo samo zato što se finansiraju iz stranih fondova, što je dozvoljeno našim zakonom? Gde to država propušta da učini bilo šta u nivou limita države i zakonskih ovlašćenja da se omogući sloboda medija? Mi mislimo da činimo sve. Vi mislite da takvim izveštavanjem nije ugrožen zakon, odnosno nije prekršen zakon o javnom informisanju, koji je u vašoj nadležnosti? Zakon o javnom informisanju jeste u našoj nadležnosti, reč je o pojedinačnim ocenama. Naravno, medijska sfera i u Srbiji i u Evropi i globalno jeste sfera varničenja, sfera oštrih intonacija, sfera ponekad i nepristojnih, ponekad i uvredljivih polemika. Mi obeshrabrujemo sve takve pokušaje i svaku praksu tog tipa, ali ne može Ministarstvo kulture i informisanja biti odgovorno za svaki pojedinačni slučaj kada neki privatni medij vrši inkriminaciju. Te stvari se dokazuju na sudu po tužbama za klevetu. To su delikatne stvari. Nama je lako da ocenimo ovim povodom i konkretnom ovom prilikom da nešto nije dobro ili da smatramo da nije u skladu sa moralom, sa opšte shvaćenom etikom itd. Ali ta stvar je stvar vrednosnog suda. Postoje sudovi i postoje zakoni koji takve stvari sankcionišu. Ali takva vrednostna ocena je izostala, jer smatrate da ne bi bila korist? Takva vrednostna ocena nije izostala. Ja sam u nekoliko navrata isticao ovo što ističem i danas ovde i vama. Da Ministarstvo kulture i informisanja neprestano poziva na kulturu javnog govora u medijima, da poziva na poštovanje zakona, i zakoni su jedno, ali postoje i etika i moral shvaćeni u širem smislu, koji su ponekad teški za definisanje u svakom detalju, ali ih mi svi dobro razumemo. Ali morate i vi razumeti da u ovom slučaju, konkretno ne u ovome, u ovoj temi o kojoj sada govorimo, Ministarstvo kulture i informisanja ima svoja ovlašćenja i granice svojih ovlašćenja. Nema tog alata koji možemo mi faktički da upotrebimo protiv nekog medija ili, opet i tog, pregrubo reći medija, možda pojedinog nekog novinara u nekim medijima ili nekog urednika nekog medija koji po našem mišljenju ne zadovoljava ponekad neke visoke etičke standarde za koje se mi zalažemo. Ne vidim šta država propušta da učini u tom slučaju. Ali tu su i ljudi iz vladajuće koalicije koji daju izljeve, koji praktično podržavaju takav medijski linč, koji određene ljude označavaju kao izdajnike i strane plaćenike samo zato što se finansiraju iz stranih fondova. Reč je o, pazite, ne ohrabrujem niti podržavam bilo kakav slučaj uvredljivog saobraćaja u govoru. Jednostavno, to je stvar individualnog vaspitanja, to je stvar političkih stranaka, njihove kulture govora. Naša politička scena je vrlo često veoma kontaminirana. I predstavnici vladajuće koalicije i sada i u prethodnim epohama, i predstavnici opozicije i sada i u prethodnim epohama u velikom broju slučajeva nisu birali reči, niti su vodili računa o argumentima u međusobnim optužbama u jednoj političkoj borbi. Politika ima svoje zakonomernosti, politika ponekad nije sasvim čista stvar. Mi ne znamo šta to može mnogo da se učini kada je reč o ovlašćenjima koje deo ministarstva koje se zove za informisanje ima u svojim rukama.